Sudeći po slici koju smo sinoć zatekli u hali K, ženski rukomet u našem gradu se budi. Naime, odavno ne pamtimo da je prvoj prozivci i treningu za nastavak sezone prisustvovalo 30-ak rukometašica, 15-ak prvotimki i isto toliko devojčica iz mlađih kategorija. Ovo što ste večeras videli na terenu je zaista naše rukometno bogatstvo. Taj naš cilj je već duži vremenski period, da omasovimo pre svega školu rukometa ove mlađe, a zatim da podmladimo prvi tim kao što smo to radili prošle godine. Svi znate da mi startujemo s jednom mladom ekipom, to su devojčice osnovna i srednja škola, par starijih igračica i tako ćemo krenuti ovaj drugi deo sezone. Sa pripremom su zvanično krenuli od večeras, znači bazične pripreme, trčanje i tehnika, ono što nas uvek očekuje u ovom pripremnom periodu. Sa prvim timom će raditi tandem Ivana Savić i Ivana Ćirić. Ekipa je ostala na okupu. Naše Gracije su vice šampionke jesenjeg dela prvenstva Prve lige Istog, pa je logično da napadnu i prvo mesto. Palanka je ta koja nam beže samo jedan bod i znamo dobro da prvo kolo igramo tamo kod njih. Nama to ne predstavlja nikakav problem, igramo našu igru, ono što znamo i ono što možemo. Trudit ćemo se da budemo prve, zašto da ne, ali posle se igra u Krštini sa severnim delom, prve dve ekipe igraju baraž i prvi od nas četvrta ide dalje. Optimizam uliva i činjenica da ćemo biti jači za sjajnog srednjeg beka Selenu Tančić, koja se vratila u tim samo 5 meseci posle porođaja. Ona i sestra Simona su vodile i božićnu školu, a radići sa mlađim kategorijama u klubu. Mi smo prezadovoljni iskreno odazivom dece na božićnoj školi. Bilo je preko 15 devojčica. I sve su na našu radost nastavile sa treninzima. Danas je počeo prvi zvanični trening u drugom delu sezone. Radimo vredno, sve su poslušne i ono što želimo Simone i ja da im prenesemo je zapravo ljubav prema rukometu koju i mi osjećamo. Raduje još jedna vest. Naš trener Ivana Savić i dve mlade rukometašice dobile su poziv i boravile u selektivnom kampu jugoistočne Srbije koji je održan u Svilajncu. Sa nama su išle iz našeg tima, su išle Jovana Dimitrijević i Mija Rančić, to su dve mlade perspektivne devojčice, gde su negde bile zapožene zajedno sa mnom i koje smo bile pozvane od strane Saveza na to okupljanje devojčice 2008. mlađe. Prvoći deo prvenstva Prve ligi Istu grupa Bezar rukometašice nastavlja se krajem februara. Već u prvom kolu igra se derbi sezone. Ženski rukometni klub Pirot gostuju Beloj Palanci i ekipi Remisijane.